Nina, ja sam impresioniran, nisam imao pojma da si ti tako divna žena. Da budem iskrena, nisam ni ja. Nije tako loše, jel? Ni malo. Lijepa, pametna, talentirana, muzikalna, najme čuo sam te kako pjevaš. Znači, sviđam ti se. Pa, otvoreno, da. Znači, iako spavaš sa Vlastom, sad bi spavao sa mnom. Pa, Vlasta, nije, mislim. Dobro je, odrasli smo ljudi. Sve se možemo dogovoriti. Važno je da igramo otvoreno. Na što točno misliš? No. A čekaj. Ti ćeš? Da. Dobro. A jebote. Godinama ništa, Is.